Važi. Znači, danas smo u Izaji 65. glavi. I glavno sledeće nedelje, sledeće srede završavamo proroka Izaju, ako Bog da. I onda ćemo početi Jeremiju. Tako da 65. glava. Da se podsjetimo malo šta je bilo prošli put. Videli smo sa 64. glavom, sa završetkom 64. glave, završili smo dve glave. 63. i 4. gde vidimo kako Izaija vidi Isusov drugi dolazak i njegove reakcije na to što vidi. Jel, video je unapred ono što mi još, što je budućnost za nas, kako Isus dolazi, ono što Ivan opisuje u Otkrivenju, što se zove Armagedonska bitka, njegov drugi dolazak, kako ide da bukvalno se završi ovaj, počne hiljadugodišnje carstvo, i ne posle toga novo nebo, nova zemlja. Ali video je kako Isus dolazi i videli smo dve drugačije reakcije po onome šta on govori. Videli smo prvu reakciju, to je upisano u 63. glavi, da pošto je video kraj, utešenje u sadašnjosti znajući da je Bog ovde. Znači, Bog nije daleko, on je u kontroli. Tako da sve je u redu, uvek je bio sa nama i bit će sa nama. Znači, što je video kraj, jasno mu je šta se dešava sada, da je tu Bog, iako izgleda je sve van kontrole. Druga reakcija je reakcija, kao što smo rekli prošli put, što si bliže Bogu, jel, što bolje poznaješ njegovo srce, to više vidiš tvoju nesposobnost, tvoju grešnost i to vidiš bolje, jel, oko sebe, kako, kako smo, kakvi smo, jel, uglavnom, to je druga reakcija na to. Kada se približiš Božoj svetosti, bukvalno. Tako da su oni prošli put, prošle nedelje, kako Izaija govori, a Bože, gotovi smo. Bože, gotovi smo. Kao, evo kakvi smo. Evo, svi smo zgrešili, ali ne, zašto Bog će spasi. E sada, u 56. glavi, u 65. glavi i 66. glavi, ovo je već ono što dolazi posle toga kada Isus bude došao. Tako da je nekako hronološki, ali nije skroz hronološki. Ali bukvalno govori o događajima koje u Otkrivenju Ivan opisuje, jel da, nakon toga kada Isus dođe i nakon toga kada bude 1000 godina mira na zemlji i onda nakon toga iz tih 1000 godina lansira se večnost, jel da? Novo nebo, nova zemlja, novi nebeski Jerusalem koji silazi kao mlada i ljudi će živjeti zajedno sa Bogom. Tako da ima neka, znači povezano je, ali vidjet ćemo da nije, ima stvari koje se preklapaju. Uglavnom, da znaš da te čeka ove dve glave dok budemo čitali, znači danas i sledeće srede. Tako da pogledaj 65. glavu, prvi stih. Kaže ovako, ovde Bog govori u ovim proročanstvima, ovim rečima, nisu Izaija, Izaija piše šta njemu Bog govori, tako da, kaže, potražiše me koji ne pitahu za mene. Nađuše me koji me ne tražahu. Rekoh narodu koji se ne zove mojim imenom, evo me, evo me. Ovaj stih, kao sam proučao ramišljan, kao je, ovdje govori ljudima koji nisu Jevreji, koji vape Bogu i Bog kaže tu sam. I onda sledeći stih kaže vazdan pružah ruke svoje narodu nepokornu koji ide za svojim mislima putem koji nije dobar. I u kraju mišljam, čao, ovaj drugi stih govori totalno nečem drugome. I onda sad mišljam, kao šta, se sam ja lud ili... Hvala Bogu na tome što Biblija je komentar sama sebi. Znaš, ono, uglavnom to što ja mislio, nisam lud. Pavle u Novom Zavetu, ako te zanima kući pogled u Rimljanima 10. glavi, u 20. stihu i 21. stihu govori bukvalno ova dva stiha. I kaže da prvi stih koji sam pročitali, Bog govori ljudima koji nisu Jevreji. Da će Bog da iznervira Jevreje, Pavle ima jednu tamo raspravu, govori Rimljanima, da će Bog da iznervira Jevreje tako što će da uzme i spasit će one koji nisu Jevreji, da bi svoj narod razmišljao kao, ne možemo da verujemo, ovi koji nisu Izraelci,
žive s mojim Bogom. Biće ljubomorni, jel'a? Da bi Bog spasio njih. Tako da jest, ima veze taj kontekst što nam Pavle daje u Rimljanima, nam pomaže da razumemo ovo. Prvi stih, vratimo se na prvi stih, kaže Bog, potražiše me, znači tražit će me ljudi koji ne pitahu za mene. Znači, vape, ima ljudi koji vape za da ispune svoj život, ne traže me, ali prazni mi život i razumeju svoju prazninu, jel da? Kaže, nađoše me koji me ne tražahu. Rekoh narodu koji se ne zove mojim imenom, evo me, evo me. Koji lepi stih? Ovaj stih govori o tebi i o meni. Kaže Bog, tu sam. Narod koji me, znači nije Izrael, nije narod koji sam ja odabrao, narod kome sam se ja objavio, koji imaju potpuno svesnost o njemu kao stvoritelju, potpuno znaju da je to Bog, pošto ih izveo iz Egipta i pokazuju mi čuda i ono, dao im je zakon. Ako jedna nacija na zemlji razume to, onda to Izraelci razume. Mislim, naš, da, Bog, to je to. A kaže, ovde traže me neki drugi. Traže me neki drugi, ja kažem, evo me. Nisam se sakrio od njih, kaže Bog, nego tu sam. Tu sam, onako da Bog ispruža ruke. Ovde si ti u ovom stihu, Izaija vidi tebe i mene ovde. Ne piše tvoje ime, ali Bog vidi tebe. Mislim, ako nisi Izraelac, ne drugo, ali, jel da? I onda, tu si onako, a, Bože, ako trebaš mi, i Bog će da kaže, tu sam. Nisam daleko, tu sam među, tu sam i ispružam ruke prema vama. Mislim, danas ako živimo u Novom Zavetu, ovaj stih nije ništa čudno. Pošto, jel da, ono, jel da, ti si prihvatio Isusa i živiš sa Bogom i tamo je, imaš dobre stvari, imaš loše stvari, imaš blagoslov, imaš borbe, ali tu je, jel da, znaš da te Bog prihvatio. Koji blagoslov. Ali za nešto ovako da kaže Izaija, ne čudim se zbog čega na kraju izgubio glavu. Izgubio glavu zbog toga što govori stvari koje su, kao šta si rekao? Kao da Bog ispruža ruke prema neznabošcima, prema ljudima koji su pagani. I govoriš za nas, za Izraelite, da smo isti kao oni. Pa mi smo sveti Boži narod. E sad ovde, vidjet ćemo, Izaija, Bog govori Izaiji stvari koje već govorio pre. Ali počinjemo sa time. Počinjemo sa narodom koji nije izraelski narod, koji dolazi do Boga i Bog se otkriva i kaže, tu sam ljudi moji. Znaš, tu nisam daleko, nisam daleko negde, nego sam tu. Koji divan stih da je da uzmeš, da prisvojiš, da je to tvoj. Drugi deo, znači, ja mislim kao, šta je ovo? Kad čitaš, kako mogu biti tako? Prvi stih je crno, drugi stih je belo ili obrnuto. Ceo dan, kaže Bog, pružah ruke svoje narodu nepokornu. Ovde govori, ponovno što Pavle, i po kontekstu kasnije, što nam Pavle objašnjava i kontekst ovde u Izaiji, Bog govori Izraelu. To je moj narod. Ovima koji nisu moji, pokažem se da me traže i okej je. A moj narod, šta je s mojim narodom? Šta je s narodom kome sam ja dao svesnost sebe, kome sam dao zakon, kojima sam se pokazao, ceo dan pružam ruke prema njima. Znači, ispružam, kako to je depresivno, kada ispružaš ruke nekome i neko ne reaguje. Kao meni se desi svake nedelje, jednom, minimalno, da se ođe sa rukom i s nekim i kao, totalno te ignorano. Kao, ej, desi, kao, jednako, ruka ti u vazduhu, kao, kao, ej, desi, kao, ne, sam se rukuješ da ne budeš budala, kao. To sam tako isplanirao, nažalno, uvek volim da se rukujem. Uglavnom, ali ovo je ono kad nekoga hoćeš i voliš ga i kao, a, kad dođi i ne odgovaraju. To je još gore, ne? Rukovanje manje više. Manje više kao, udre, i ništa. Manje više. Kad nekoga voliš i neko neće, razumiješ, odbija te. To je slika baš toga. Svaki dan, kaže Bog, pružah ruke svoje narodu nepokorno. Narod koji nije pokoran, nego narod koji je protiv mene, bukvalno. Ne samo da neće, nego idu protiv mene, a ja im otvaram ruke. Evo, ovi me ne traže, njima se pojavim i prihvate me. Ovi koji moj narod neće, a toliko ih volim, jel da? Kaže, koji ide za svojim mislima,
putem koji nije dobar. Idu za svojim mislima, idu za stvarima koje su oni zamislili. Tu ćemo da vidimo ponoven opis izraelskog naroda, njihovog stanja, jel, njihovog razmišljanja. I zajedno je neverovatna knjiga. Neverovatno je da je ako nešto ostalo u knjizi Izraela, u njihovoj knjizi, u Starom Zavetu, jel, ali tu je i dan danas da kljuca svakome onim koji čitaju ovo, da nas podsjeća, a i Izraelice, kao, zašto nećete Boga, jel? Kaže, i nećete, kaže, narodu koji me jednako gnevi u oči, koji prinosi žrtve u vrtovima i kadi na opekama. Znači, narod koji me gnevi zbog toga što prinosi žrtve na opekama, bukvalno se govori o oltarima koje su oni napravili od cigala gore na visokim mestima. Jel, kopirali su, već smo govorili o tome, i zajed se ponavlja, Bog se ponavlja, zašto njegovo srce slomeno zbog svog naroda i ponavlja uvek istu stvar, zašto radite? Otišli ste na visoka mesta i kopirate paganske običaje i napravili ste te neke paganske oltare. Inače, Bog je rekao, nemojte praviti te oltare, nego dođite na moj oltar, jel da? Dođite tamo i tamo žrtvujte. Uglavnom, kopirate, na vrtovima ste, i kaže, koji sede kod grobova i noću u pećinama, jedu meso svinjeće i juha im je nečista u sudovima. Tu pisuje taj narod, svoj narod. Bog, dođite. I ne samo da neće, nego su protiv Boga, idu. Jako je zanimljivo, kaže, su tamo kod grobova, u grobnicama su, bukvalno. Ovo nije, znači, ono da sad otišao si na groblje, da, ne znam, zapališ sveću i da staviš sveć i da ošišaš korov, razumiješ. Ne govorimo o tome, ne govorimo o stvarima koje su vezane za paganske rituale, jel da, da ideš i da bukvalno komuniciraš sa mrtvima, išao si na ta mesta, razumiješ, išao si, zvao si duhove i znaš, danas puno okultnih tih stvari su vezane za sve ovo, ali Boži narod je to radio ovde, Izrael. Išao je i komunicirao je sa Elvisom. Ne sa Elvisom, pošto Elvis još nije bio rođen, ali sa nekim, razumeš, zvali su duhove. Onako, kako užasno, jel da? I Bog kaže, nervirajte me s time. Kao, život, igrate se po mojim žicama, volim vas i radite te stvari. Po grobima noćujete da bi čuli šta govore, jel da, ti mrtvi. Kao, o čemu pričate? Bog je specifično u Starom Zavetu rekao, to nemojte se baviti tim okultnim stvarima, jel, zato što to je bukvalno protiv mene i to je pobuna. Jel, i bukvalno ćete biti zavedeni, sad ja parafraziram, ali uglavnom, tu ste na tom mestu, to je moj narod. Kaže, jedu meso svinjeće. Mi jedemo meso svinjeće, jel da? Ali dobro je. Ovdje uglavnom, Bog je rekao da u Starom Zavetu što da ne jedu, što da jedu, ali oni su jeli namerno. Jeli su i ne zanima ih šta Bog govori, to je poenta. Jedna od tih stvari i meso, svinjeće. Nama nije bitno, u Novom Zavetu, jel da, jedeš, radiš šta hoćeš. No, Bog ti dao mozak, ti si odgovoran Bogu za stvari koje radiš u svom telu. Ja ne volim svinjsko meso lično, zato što imam problema s time, što u vojsci sam vidio šta jede svinja, pa onda od onda nekako mi se smučilo, ali mi sve jedne, onaš, nije mi ono... Ovdje bukvalno pobunili ste se protiv mog zakona, govori se o narodu, jel da? Jedete i kaže, ta supa koju pravite je nečista. I Bog je i u Starom Zavetu im je dao način kako da se kuva i... Uglavnom govorimo pobuna protiv Božijih stvari. Kaže, koji govore, to je peti stih, odlazi, ne dohvataj me se, ja sam sveti od tebe. Ti su dim u nozdrama mojim, oganj koji gori svaki dan. Znači, pored svih ovih odvratnih stvari koje rade Izraelci ovde u ovim stihovima, ovih par stihova što Bog ponovo govori, sa druge strane se prave religiozni. I kažu, e, idi od mene, kao ti si nečist, zato što ne znam nešto da si radio, ja sam sveti od tebe. I Bog kaže, e, oni me najviše nerviraju. Pazi, imaš one koji su tamo u grobovima,
Mi sad ne govorim detalje šta su tamo radili, razumiješ, kako su se sekli, razumiješ, i naš, kako su komunicirali sa duhovima i šta sve nisu, koliko su nisko pali. I Bog kaže, znači, volim ih, hoću, oni me neće, ali oni koji su religiozni, znači oni koji kažu da ja sam čistio tebe, kaže, oni su vatra, oni su dim u mojim nozdravama. Ja mene nikad nisam bio toliko nervozan da mi se pušilo iz nosa. Ali ne znam, znaš, u crtenom filmu dobro to slikaju kad imaš onog bika i onako besan i onako, znaš, iz ušiju mu se puši, iz nosa mu se puši, onda ide da, ne znam, nekoga napadne, razumiješ, ne znam, bilo je davno kad sam gledao, uglavnom, znači, Bog, bukvalno, ovi me najviše, ovi me nerviraju, čačkaju mi živce, hoću da dođu do mene da se pokaju, ali ovi koji kažu da su religiozni i da su osvetio drugih, znači, puši mi se iz nosa zbog njih. Koja je simbolična, koje slikovito razmišljanje ovdje imamo? Kad gledaš u Novom Zavetu, vidiš isto srce Isusa. Otišao je i otišao je, razumiješ, uopšte nijem problema sa ljudima koji su bili tamo na nekim najnižim lestvicama društva, jel da? Koji su bili slomljeni, koji su bili zgaženi, koji su bili odbačeni, bili bolesni, bili gubavi. Znači, izbačeni iz društva, crni ljudi, evo bih ih tako nazvao. Nego najviše ima kompleks sa onima koji su rekli, ja sam svet. Jel da, svetiji sam od ovih i neću da senka paganina padne na mene. Farizeji, to je jedna grupa bila. Ali Isus im je rekao svašta, rekao im, vi ste deca đavola. Vi ste deca Sotone. Kao nemoj zezati. Kako može kaže Bog koji voli tako nekome nešto? Vi niste deca Abrahamova, nemoj da se varate, vi ste deca Sotone. Vi ste porodi Aspidi, znači vaša mama je zmija. Kao, čitaš malo što Isus govori i kao, uzmeš ozbiljno razmišljaš kao je, kao on se iznervira ovde. Se koristi neke termine samo da pokušam da, znaš, da ovo oslikam još bolje. Ali ja neću budem religiozan. Mislim, kako rastiš u Isusu, dođe vreme da se suočiš sa time da budeš živ ili da budeš religiozan, znaš. Da budeš osoba koja živiš po pravilima zbog toga što su to pravila ili da budeš živ, da hodeš sa Isusom i da budeš tamo, možda nekad na rubu, na rubu. Mnogo je bolje biti na rubu, ali biti sa Isusom, nego biti ušuškan u nekoj lažnoj religioznosti, u lažnoj čistoći. Znaš, pazi, zato što svakome ova pretnja kuca na vrata. I ovo često spominjem, kako proučavam Bibliju, što često u Bibliji nalazim ovakve primere. Zato što Biblija nas često podsjeća na ovo, jel'a? Ne budi religiozan. Ne budi osoba koja je... Šta to znači religiozan? Ne kažem, znaš, vere u Isusa, nemoj da budeš samo osoba koja imaš neke rituale u životu, jel da, i koju ti rituali definišu. Nek te definiše to da si sa Isusom. Jel da? I budi na rubu. Ne budi prljav. Možda budeš osoba koja je, jel da, ali si sa Isusom na živ. To biram. Jel da? Ne biram religioznost, ne biram da kažem, e, pusti me ti prljavi, zašto ja sam svetiji. Ako imaš takav stav, ti kao hrišćanin, ti si bolestan. Mislim, onda trebaš, znaš, ne poznaješ ko je Bog, ne znaš šta je uradio za tebe i ne vidiš sebe u dobrom svetlu. Jel da? Nama treba nam, svi smo grešni. Svima, svako ima greh u sebi, svako ima problem s kojim se bori, svima treba milost. Jel da? I dobijaš u Isusu. I tako gledaj druge. Ako tebi Isus oprosti, volite, misliš da ne voli onoga. I to je već Božje. S kime je, šta će se da radi, ali zanimljivo je. Ko tu je, oni koji me ne traže me nađu, tu sam. Ovi se prave nešto i neće me i bore se, ali ovi koji su religiozni, kako mi oni idu na živce. Parafraziram, ali kako vidim u Bibliji, to je to. Ne mogu drugačije da opišem Isusove reči koje govori takvim ljudima. Znaš, nikad nije neko gubavom, ko beže od mene, razumiješ, nečisti, ne znam ja šta i izleče svakoga. I onda dođe osoba koja je čista, osoba koja, razumiješ, ono,
nije jeo nikada ništa nečisto, znaš, ono, nije pojao komarca, zato što, ali u srcu ima demone. I Isus kao, kako me nerviraš. Parafraziram, nikad nije nekako me nerviraš, ali, znaš, čitam u njegove reči, malo sam možda dodao. Kaže, beži od mene, znaš, ono, kao ti si dete Sotone, znaš, dete zmije. Uglavnom, ne budi religiozan, znaš, budi s Isusom. Znaš, padni njegove ruke milosti, stoj po njegove milosti, znaš, u žalnosti, u svetlosti, znaš, njegove žrtve na krstu koja te čisti. Koja je lepota. Tako da, zanimljivo, kaže dalje, 5. i 6. stih, evo napisane predavno. Napisane, tako će biti. Kad Bog kaže da je napisano, znači da je zabeleženo i tako će da bude. Znaš, u njegovoj knjizi je napisano, ako mogu da kažem. U njegovoj knjizi na strani 5.96 piše da će ovo se desi. Šta? Kaže ovako, ovo će se desi. Kaže, napisano je predamno, neću ćutati, nego ću platiti. Platit ću im u njedra. Znači, platit ću im, vratit ću im nazad sve to. Znači, dobit će svako za to što neće mene, dobit će svoju platu za to. Evo, za bezakonja vaša, to je 7. stih, i za bezakonja otaca vaših, veli gospodin, koji kadiše na gorama i na humovima, ružiše me, izmerit ću im u njedra platu za dela koje činiše od početka. Znači, doći je vreme da se isplate stvari. Znači, kao što može tebi neko, znači, ako radiš negde i ne zove platu, možda ne zoveš nikad platu, pošto kod nas se to često desi, da dobit ćeš jednom. Ili, otko znam, uglavnom, Božja plata dolazi. I to Bog govori, znači, ne može niko da izbegne ovo. Znači, doći je vreme i vratit ću svakome za vaše grehe, za grehe vaših otaca. Što to znači? Ne znači da će oni da odgovaraju za grehe svojih otaca, nego to je nešto što nam daje perspektivu čemu vam Bog govori. Bog govori o tom krajnjem sudu, jel da? O tome kad će svako im biti plaćeno. I Bog kaže, doći će vreme. Znači, doći će vreme, pazite, govori svom narodu. Dolazi vreme, jel da, upozorava svoj narod kroz Izaju. Kako živi, kako hodate. Nemojte biti u lažnoj religioznosti, nemojte ići da kadite na tim vrhovima, manjite se tih okultnih stvari, jer će doći vreme isplate. Mislim, to je realnost, ne? Svako odavde ide i dolazi Biblija, kaže, svako se rodi jednom, smrt je onda sud. Ne stanemo pred Boga, jel da? Milost. Ja razmišljam, šta bi rekao kad staneš pred Boga, šta bi mu rekao? Šta bi ti rekao Bogu? Ja bih rekao, Bože, kao, samo milost. Znači, nemaš opravdanje, ne? Kao za ništa, kao, kriv, samo milost. Jel da, samo tako mogu da uđem u nebo. Drugačije ne mogu. Ne mogu tako što sam bio dobar, ne mogu. Bože, milost i oprosti mi za ceo moj život. Znači, to je samo što mogu da kažem. I to kažem sada u suštini. To kažeš i ti, jel da? Ali, kako dobro da ima milosti. Hladno, ovdje Bog kaže njima, ne. Znači, manite se dok ste živi, pazite, doći će vreme isplate. Kaže dalje, 8. stih. Ovako veli gospodin. Kao kad ko nađe vina u grozdu, pa reče, ne kvari ga jer je blagoslov u njemu, tako ću učiniti radi sluge svojih, neću ih potrati sasvim. Znači, ovaj simbol je kad imaš grožđe kao među jele gomilu grožđa, imaš tamo neko osušeno, da što je sunce sjelo, koze su porali tamo drugi deo, onaj treći neko zgazio sa kombajnom ili šta je radio, ovaj neko ukrao. I tamo među svim tim džumusom ima grožđe koje možda napravi vin, znači ima dobro grožđe. Kaže Bog, tako je ovaj svet, tako je moj narod. Ima svašta, ali ima grožđe koje će da donese dobar rod. I zbog toga, kao, ne dirajte sve ovo, što ima dobroga u tome. Takav je moj narod. Takav je, u njima ima oni koji se drže mene. Jel, o tome se, to je simbolika ovoga što Bog govori Izaji. Kaže dalje, znači to je zbog tih mojih sluga. One su moje sluge.
do dobrog grožđa. I neće potrti sve zbog ovih koji su dobri. Kaže 9. stih, jer ću izvesti seme iz Jakova, iz Jude, naslednika gorama svojim i nasledit će ih izabranici moji i sluge moje naselit će se tamo. Saron će biti tor za ovce i dolina Ahorska počivalište za goveda narodu mojemu koji me traže. Ovo su jako divni stihovi i govore o Isusu. Neće potreti ceo Izrael, zašto ima onih koji vape mene. Jel'a? I ne samo to, nego datle, kaže u 9. stihu, će izaći seme iz Jakova, iz Jude, naslednika gorama svojim. Znači, dođe se seme iz Izraela. Muzika. Dođe se seme. U Novom Zavetu Isus se koristio ovu sliku da govori o sebi. Rekao je pšenično zrno. Neki Grci su došli i rekli su Filipu, hoćemo da vidimo Isusa. Filip rekao Andriji, Andrija, ovi hoće da vide Isusa. Andrija i Filip otišli kod Isusa, Isuse, ovi hoće da te vide. Isus im kaže, neće mi videti, uglavnom, neću da idem sad kod njih, ali dok seme ne padne u zemlju, dok pšenično seme, kaže Isus, ne padne u zemlju, ostaje samo. Ali kada padne u zemlju i umre, mnogo roda će da rodi. Znaš, ovde se govori Isus, on je seme. On je u Izaji iz stabljika, on je koren, isto tako, kada govoriš, kada vidiš simboli koje se koriste za Mesiju, ali kaže, doći će iz ovog naroda, ovo što je ostalo tamo. Doći će, oni koji će doći iz Babilona nazad, taj ostatak, narod neće da bude uništen, doći će seme. Doći će odavde osoba jedna, kaže, naslednik gorama svojim. Jako zanimljivo. On je seme. Jel, ako hoće kući pogled, Ivanovo evanđelje, 12. glava, 24. stih, to je ono gde Isus govori da je on seme. Sam da je ostao, onda svi mogu da gledaju. Ali kad je umro, kako umre seme ispod zemlje i počne da klija i donese puno roda. I onda imaš, uglavnom, Isus govori o sebi. E onda će da me vide Grci, onda će da me vide ljudi koji žive ovde, svi. Onda počinje da se dešava to što Izaja govori, iz Izraela dolazi spasenje. Kaže, dalje, da će njima biti, znači govorimo prvo semenu, koje dolazi iz Jakova, u Novom Zavetu, jasno ime, to je Mesija, to je Isus. I zanimljivo je pogled što kaže dalje. Kaže, i nasledit će ih izabranici moji. Da će to mesto u Izraelu da naslede oni koji su Boži izabranici, ali dolazi se od semena. Prvo vidimo Mesiju koji dolazi i onda posle toga dolaze oni koji su izabrani. Mislim, meni jasno nas da govorimo o ljudima koji veruju. Jel, u jednoj novoj generaciji ljudi, ako mogu da kažem, koji mogu biti Izraelci, ne moraju biti Izraelci, povezani su sa Izraelom, jel, zašto veruju, oni nasleđuju zemlju. Oni koji su sa Isusom, koji jeste tvoj i moj spasitelj. Dalje kaže da će tamo da čuvaju ovce, živeći u zemlji. Saron, tamo će da im bude, jel, pašnjak i Ahorska dolina, to su dve doline, jedna je kod Mediteranskog mora, druga je tamo, s druge strane, blizu Jeriha, a bukvalno govori, živjet će ovde. Neka druga, neka nova generacija, neki novi ljudi koji dolaze iz ovog semena će da naslede ovo. Kaže dalje, a vi koji ostavate gospodina, znači vi koji nećete mene, koji kao vi, koji zaboravljate svetu goru moju, koji postavljate sto gadu, ovo nije gad, u smislu da odvratne ovo ime lažnog Boga, i ljevate nalev meniju. Ovo nije meni, kao da naručiš picu pa imaš kao meni, nego ovo isto je paganski bog. Kaže, vaš ću izbrojiti pod mač. Znači, umrećete. Ovo su ozbiljne stvari. Svi ćete pripasti na klanje, jer zvah, a vi se ne odazvaste. Govorih, a vi ne slušaste. Nego činiste što je zlo predamnom i zabraste što meni nije po volje. To je realno, ne? Biblija govori o paklu i govori o raju. Govori o životu i govori o smrti. I ovdje Bog govori o tome. Jer oni koji, bit će oni koji su izabrani,
ali bit će oni koji neće mene. I oni su za mač, znači pomreće. Ali šta rade ovi koji nisu Bogu ugodni ovdje u ovim stihovima? Kaže da idu, postavljaju 100 gadu i levaju naleve meniju. Da samo objasnim o čemu. Ovo su babilonski bogovi. Dva od mnogih. Uglavnom, govore o budućnosti. Gad, taj lažni bog, se slavio tako što, nije bitno šta je slavio, šta je on radi. Njegova funkcija je bila da otkriva budućnost. Tako da, način kako bi komunicirao sa njim je bilo kroz osobe koji je bio, ne znam šta je bio, sveštenik, kako god da ga zoveš, ja ga zovem vrač, i on je povezan s tim bogom i uglavnom kroz njega, naš bacajući te neke čarke i vračke, on će ti kaže budućnost. To je taj bog. Gad, lažni bog. Jel? Znači on će ti kaže šta će biti s tobom sutra i preksutra. Ko ne bi volio da znaš što će biti sa mnom sutra? Jel? Ja bih volio da znam budućnost. Volio bih da znam i onda kad znaš budućnost, kao super, nemoj se nerviram. Ili moram da se nerviram. I onda bolje sad rešim nešto da bi promenio budućnost. Jel? To nas, onako, mene to uvijek onako intrigira. To je gad. Mani, to je znači isto lažni bog koji je otkrivao ili pomagao odlukama. Znači, bacio si kocku i bacujući kocku bi kao ovaj, mislim, ne znam kako da ga nazovem moderno, objašnjam šta se tamo dešavao da bi razumeli, bacujući kocku, vučući slamčicu, jer on ti pomagao izboru. Znači, ovo su neke stvari koje su vezane za izbore, vezane za budućnost. Znaš, da li da radim, da li idem tamo ili idem tamo? Pa zove menija. Stvarno, zvaću menija. I onda vučeš slamčicu ili šta god, gledaš u jetru. Imali su to običaj da gledaju jetru. Znači, uzmu svinjsku jetru i gledaju vene. Znaš, mislim, ili pasulj. Mislim, ima svašta. I dan danas imaš takvih nebuloza da ne možeš da veruješ. Ali uglavnom, paganski narodi. Ovdje govorimo o Božjem narodu koji se bavi ovim stvarima. Kaže, Bog, znači vi, kao, zašto? I zaboravili ste, kaže Bog, potpuno ste zaboravili jel, na moju, na visinu. Zaboravili ste dođete kod mene. Jel, i zbog ovo će biti osuđeni, ubijeni, bukvalno. I ovo nije po mojoj volji. Tebi zanima budućnost. Zanima i mene budućnost. Ali, mogu da padnem u taj greh, da umjesto da se konsultujem sa Bogom u vezi onoga šta mene čeka, da pozovem lažnog Boga u život, jel'a? Da se pouzdam u nešto drugo, što nije Bog koji zna budućnost, nije naš Bog, jel'a? I ne moraš da imaš ime za ovo drugo, ali možeš da imaš ime. Nešto, šta god u šta se pouzdaš za tvoju budućnost, a ne pouzdaš se u Isusa. Ili izbor, šta da biram? Koji put da biram, gdje da idem, šta da radim. Onda zoveš menija. Ne, zoveš Isusa. Za bilo šta u tvojom rodu zoveš Isusa, zoveš Boga. Znači, da budeš njemu ugodan. Da ne ideš da se pouzdaš u neke štake, nego verom hodamo. Znači, da nije lako hoditi verom. Ja uvijek kažem, hrišćanstvo nije za mlakonje. Znači, nije za mlakonje. Možda izgledamo kao mlakonje, možda izgledamo kao, pazi ovo, to nije sposobno za život. Nisam sposobno za život. Ali nije ni on. Uglavnom, niko nije sposoban, ali ko ti poveri, da veruješ Bogu, jel, tako smo spašeni. Tako da zanimljivo me, kad popnaš ove stihove, u dubini svega ovoga jeste Bog zove da verujemo njemu. Da hodemo verujući, da on drži budućnost tvoju u svojim rukama, jel, da tvoj izbor bude po njegovoj volji, da se pouzdaš, da svim tvojim putem imaš njega na umu, i on će ti upravljati tvoje staze, kao što govori Solomon izrekama, jel'a? Da mu veruješ. I to je to. I teško je, jer nemaš pojma šta će da bude. Ali mu veruješ. I veruješ mu do kraja. Veruješ mu u malim odlukama i na kraju krajeva veruješ mu za večnost. I njemu, i onda si mu ugodan. Tako da, kaže, koji mu nisu ugodni? Koji nisu Božoj volji? Oni koji ne veruju njemu. Oni koji kažu, verovat će u nečem drugome. Kao oni će da budu ubijeni. Ako mogu da kažem, večer će da propadnu, pošto smo verom spašeni, jel da onaj koji ne veruje, neće vidjeti Božje lice, kaže na Biblija. Tako jako zanimljivi stihovi. Dalje kaže, 13. stih, zato ovako veli gospodin, gle,
sluge će moje jesti, a vi ćete gladovati. Gle, sluge će moje piti, a vi ćete biti žedni. Gle, sluge će se moje veseliti, a vi ćete se stideti. Koja je razlika između osobe koja je osuđena i osoba koja... Ja ne verujem da ovo govore o životu danas. Onda bi svi mi bili kao pokret vere, malo se nešto pominjali pokret vere. Onda bi svi bili zdravi i smijeli se. Ali govorimo o večnim stvarima. Doće vreme kada je stvarno, oni koji su verovali, uživaće sa Isusom, oni koji nisu, bit će odbačeni u večnom ognju, bez Boga. Kada to će to biti realnost. Kaže, 15. stih, ne, 14. stih, gle, sluge će moje pevati od radosti u srcu, a vi ćete vikati od žalosti u srcu i ridat ćete od tuge u duhu. Meni je ovo opis pakla. Znaš, u nebu je slavljenje, u paklu je, ono, nema užasne, strašne, ne mogu zamisliti, ne želim da razmišljam o tome. Kaže, ostavit ćete ime svoje izabranima mojim za uklin, za prokletstvo. Znači, vaše dobro ime koje danas imate će biti ime prokletstva. Jel? Sad, da li govorimo o ime, neko posebno ime, ja bih rekao možda oni koji ne veruju, možda to je ime, ne znam, ne kaže koje ime, ali govore ljudima koji ne veruju, koji su protiv Boga. Znači, vi ćete biti slika prokletstva, kao ljudi koji su prokleti. Kao ostavit ćete vaš ime i bit će užasno. I Gospodin će te Bog ubiti, a sluge će svoje nazvati drugim imenom. Ne znam koje će biti drugo ime. Novo ime. Bili kaže, imat ćemo novo ime, novu prirodu. Imat ćemo novo, nov sklop. Viš, nećemo biti, ono, sad mi je ime na zemlji Njonjavi. Znači, ono, u nebu će biti drugo ime. I tvoje ime je, ne znam, zavisno. Ali u nebu će biti novo ime. I vidiš ime Superman. Ili otko znam. Novo ime, nova priroda. Jel da, kaže, 6. stih, ko se uz blagosiljen na zemlji, blagoslovit će se Bogom istinitim, ko se uskurne na zemlji, kleće se Bogom istinitim, jer će se prve nevolje zaboraviti i sakrivene će biti od očiju mojih. Znači, mene ovaj stih jako podsjećaju na ono utkrenju kada vidimo da su ljudi toliko mučeni, jel da, toliko su pod pritiskom i toliko su protiv Boga da za sve te nevolje koje im se dešavaju, ne razumeju da se to dešava zbog njih, da su oni krivi zbog toga, jer ne veruju, nego psuju na Boga. Kaže da su da psuju i sve gore i gore. Znači, ovdje vidimo o nečemu gde je toliko naraslo zlo, da imaš ili da neko blagosilja Boga, ili kune Boga. Znači, bukvalno, nema između. Biće tako. I onda kaže, na kraju stiha, da će se prve nevolje zaboraviti i sakrivene će biti od očiju mojih. Doće vreme kraja tim nevoljama. Neće više biti tako. Znači, ovdje već ulazimo neke stvari koje su vezane za otkrivenje. I pogledaj 17. stih. Kaže, jer gle, ja ću stvoriti nova nebesa i novu zemlju i što je pre bilo neće se pominjati, niti će na um dolaziti. Kako dobro. I ovo me zanima. Ono o paklu i to bol mene zanima. Znaš, i ne želim da razmišljam o tome, a me zanima novo nebo i nova zemlja. Znaš, ovdje Bog govori bukvalno svom narodu, evo, bit će užasno, ali bit će i dobro. I vi birajte. Znači, birajte gde ćete da budete danas u suštini. Imajte slobodnu volju. Znaš, to bit će vreme gde bit će sve gore i gore i onda će da prođe sve to i bit će novo nebo i nova zemlja. U otkrivenju vidimo isto. Ivan vidi isto ovo. Kaže, gle, novo nebo i nova zemlja. Ovo staro je prošlo i više nema mora. Znači, govorimo o nekom drugačijem ekosistemu, mesto gde Bog prebiva. I to vidi ovde Izaija. To je nakon hiljadugodišnjeg carstva, a vidit ćemo, malo ćemo se vratiti nazad. Izaija ovo vidi neko povezano, ili ne znam nija, vratno povezano s tim 16. stihom. Kako bude velike nevolje i bude užasno, ali povezuje sa blagoslovom, ali bit će i super. Uglavnom, novo nebo i nova zemlja. 18. kaže, nego se radujte,
i veselite se do veka radi onoga šta ću ja stvoriti. Jer gle, ja ću stvoriti Jerusalem da bude veselje i narod njegov da bude radost. Vidjet ćemo da je povezano sa Novim Jerusalemom u nebu, ali kao što smo videli pre, dok smo proučavali ovaj krajnji deo Izaije, nije neophodno da samo govori o tome, nego govori i o Jerusalemu na zemlji. Pošto Bog će da obnovi za vreme hiljadugodišnjeg carstva ovu zemlju i u Jerusalemu će Isus fizički da vlada 1000 godina. I mi ćemo da vladamo sa njim, kaže Biblija. Biće mir na zemlji. Tako da povezano je sa novim nebom, ali ovo je sad još tu malo na zemlji smo. Kaže, Bog će stvoriti. Stvorit će tu, kada čitaš ove stihove, možeš da razumeš da hiljadugodišnje carstvo funkcioniše, Bog mora da stvori. Mora da stvori. Mora da stvori ponovo drvo, pošto, jel da, bit će uništeno sve. Biće sve i svašta ovde na zemlji. Biće ubijeni ljudi. Jel da? I Bog mora ponovo da stvori, da obnovi prirodu, može da očisti reke, ne znam. Ne mogu potpuno da razumem šta, ali Bog će da obnovi i ovu zemlju. Tako da počinje 1000 godina mira, 1000 godina blagoslova, i u Jerusalemu će da bude narod koji je super. Narod koji, ta nova generacija, oni koji su uskrsnuli. Kada gledaš biblijske periode vremena, možda razumeš da ima 3 perioda, 3 sveta, kako da nazovem. Volim taj izraz, 3 sveta. Prvi svet, to je svet kada je Bog stvorio sve, jel da, do Noja. I onda je Bog uništio to potopom. Drugi svet, to je svet od Noja, pa do 1000-godišnjeg carstva, i on će ponovno sve ovo da bude uništeno. I onda imaš to drugi svet, i treći svet, mislim, to je sve isto tu materijalno, ali i druga zemlja, druga obnovljena zemlja, gde i 1000 godina mira i blagoslova. I onda je sve ovo gotovo i novo nebo i nova zemlja. Uglavnom, zanima kako će to izgleda. Kaže dalje, jer gle, ja ću stvoriti Jerusalem da bude veselje i narod njegov da bude radost. Ja ću se veseliti radi Jerusalema i radovat ću se radi naroda svojega i neće se više čuti u njemu plač ni jauk. U njemu će biti mir. Jel, biće neće biti više plači, neće biti više deranja, kaže u Novom Zavetu Ivan koji piše Otkrivenje i govori o nebu. Biće mir. Ali mislim da je ovdje na zemlji, kada budemo u Novom Jerusalemu, Isus će vladati, biće mir. Biće apsolutni mir. Dok ne bude pobune, ali neće doći do toga. Bog će da uništi sve to svojim rečima i novo nebo, novo zemlje. Uglavnom, znači govorimo o nečemu što sad trenutno ne možemo da osjetimo i ne možemo da vidimo u Jerusalemu niti na zemlji ovde. Kaže dalje, neće biti više onda maloga deteta, ni starca koji ne bi navršio dana svojih. Znači, svi će da žive. Jer će dete umirati od 100 godina, a grešnik od 100 godina bit će proklet. On nam govori o tome kako će da vreme bude drugačije. Kada je Bog stvorio zemlju, kada vidimo Adamu, evo vidimo da su živjeli ti prvi ljudi, kako da ih nazovem, naši preci, jako dugo, ne? Imaš 900 i nešto godina. To je puno vremena. Mislim, puno vremena, 100 godina. 900 i nešto godina. Znači, opet će nešto da bude tako, jednostavno, vreme će da se proširi i to je zanimljivo. Zanimljiva informacija koju nam daje Izaija. Kaže, 21. stih, oni će graditi kuće i sedeće u njima. Sadeće vinograde i ješće rod njihov. Neće oni graditi, a drugi se naseliti. Neće saditi, a drugi jesti, jer će dani narodu mojemu biti kao dani drvetu. Izabranicima će mojim ovečati dela ruku njihovih. Kako je dobar opis? Kao neće više niko da krade, biće prosperiteta stvarno. Ono što uzmeš da... Kada je Bog stvorio Adama i Evo, što je rekao Adamu? Da mu je, idi na Havaje i nemoj da radiš ništa. Nisam imao da mu Bog mu je dao da ide i da na neki način održava taj vrt.
jel, Edenski vrt. Ne znam šta to znači. Imam u stvari moje neke razmišljenja, ali nećeš da čuješ. Šta ja mislim, što stvarno je malo naučna fantastika. Ali uglavnom, ovde ponovo. Tu si na zemlji, Bog je obnovio ovo, dugo živiš, ima prosperitet, ali ima i rada. Pošto zemlja zahteva, jel da ovo zahteva neko i tu si deo toga, ali postoje veliki blagoslovi. I kaže da će život u mom narodu biti kao drvo. To je stabilnost, jel da? Stabilnost jedna. Onako nešto što je dugotrajno. Ne znam, kada poznaš neke drva koja su stara, staro drvo, i kada bi mogao da ga pitaš, e drvo, šta si video? Kada bi ti on rekao šta je video, jel da? Debelo drvo koje je živelo, ne znam, 500 godina. Pazi, imaš drva koje su stara 2000 godina. Imaš masline koje su stare, koje su videli Isusa u Jerusalemu, na Maslinskoj gori. Odeš tamo i razgovaraš s maslinom i maslina kaže, evo da znaš, videla sam stvoritelja. Videla sam ga, bio je tu. Ha, kao ozbiljno, da. Videla sam isto tako i nekog drugoga. Uglavnom, stabilnost i dugotrajnost koja će da postoji. Kaže, 23. stih, neće raditi uzalud, niti će rađati za strah. Kao, mi rađamo za strah, jel da? Često čujem prijatelje koji kao, da, luči ti da imam decu po ovom vremenu. Kao, ako imam decu po ovom vremenu, ko će da ih hrani? Hajde mi ti reci, kao, ko će da hrani moje decu? Kao, dosta mi, imam ih dvoje. Joj, želi mi trudno, razumiješ, kao, ne mogu da verujem, ono, strah. Kao, ne, bit će vreme da nemaš za što bit će dobro. Isus vlada u Jerusalemu i mir je. Znači, tvoje brige su, ono, imaš stabilnost u životu. Bar da je tako danas, ali ovo čitam ovde. Da razumeš, ako si pobrkao lončiće i misliš da ovo govori o današnjem vremenu, ovo ne govori uopšte o ovom svetu. Danas imaš strah, nažalost, naš tvoj život nije kao drvo, stabilno, nego jako nestabilno. Jako nestabilno, jako je klimavo i radiš za drugoga, nažalost. Da se ne idem u ovu priču, uglavnom. Neće raditi uzalud, niti će raditi u strahu jer će biti seme blagoslovljene od gospodina i natražje će njihovo biti sa njima. Znači, oni će živjeti, prva generacija, oni koji su uskrsnuli, sad govorim u slici onoga što vidimo u Otkrivenju, ta prva generacija koja je ubijena zbog vere u Isusa i zbog toga što nisu primili žig zveri. Oni će da uskrsnu, to je prvo uskrsnuće, kaže Ivan, jel da? Oni će imati decu, njihova deca i njihova deca i njihova deca i kaže, živjeti zajedno. Jel, zbog dugotrajnosti života. Jako zanimljivo. Kaže, živjet će zajedno, jel da? Kaže, jer će biti sem blagoslovno gospodin i kaže će njihovo biti sa njima. I pre, pozvajte ih, pre nego poviču, ja ću se odazvati. Jer će govoriti, još će da govore, a ja ću uslišiti. Kako je dobro. Znači, Isus vlada. U carstvu, hiljadogodišnjem carstvu vladi iz Jerusalima i ti si negde u Bačkoj Palanci. Mada onda mislim da će biti glavno mesto Jerusalem. Ne želiš da budeš u Bačkoj Palanci, ni u Suvodici, ni u nigde. Onda će budeš u Jerusalimu, blizu. Ali recimo da si u Čučikovcima dole, ili u Svetoj, ne znam gde, i uglavnom, imaš molitvu, razumeš? Bože, i tu, Isus je tu. I tvoja molitva je uslišana. O tome govori stih, nevjerovatno, jel da? Neko drugi koji je tamo negde u, ne znam, Islandu živi, ili u Norveškoj živi, ili ne znam gde god živi, uglavnom, daleko je, uglavnom nije daleko. Naš molitva kaže i već Isus tu i već je uslišao molitvu. Zašto Bog je svugde, ne? Nije samo na jednom mestu. Kako nevjerovatni stihovi, znači govore o jednom vremenu koji je nevjerovatno. Kaže, 25. stih, završimo s ovim, vuk i jagnje zajedno će pasti. Lav će jesti slamu kao vo, a zmiji će biti hrana prah. Neće uditi ni potirati na svoj svetoj gori, moj veli gospodine. Stanemo ovde, ali koji stih? Kaže, zajedno će ove životinje da žive. Ove životinje koje danas po prirodi ne mogu da žive zajedno zbog toga što u njihovim genima je kao ovaj ramiš, kao ovaj super, evo moje večera je tu. Vuk kaže, pazi ovo jagnje.
je, ne može da bude bolje. To je večera, ne, kao ješće se zajedno će da pasu. Vuk će da jede travu. Lav će da jede travu. Možda zamisliš to? Onda već lav nije zanimljiv. Mene je lav zanimljiv koji može da otkrije nekome glavu. Kad jede travu kao krava, onda već ne zanima. Ali nevjerovatno, nešto drugačije. Kažem, stvorenje. Bog će da obnovi kako je bilo pre. Znači, kako je bilo pre, kako je bilo kada greh nije bio ovde, kada se nije umešao među nas, kako je svet izgledao, kako je priroda funkcionisala. Znači, lav i jagnje su vjerojatno bili zajedno. Igrali su šah. Ne znam šta je bilo, ali uglavnom, zanimljivi stihovi za razmišljanje. Uglavnom, Biblija nam govori o dobroj budućnosti za one koji hodaju s Isusom, koji veruju. Koji veruju. I o lošoj budućnosti za one koji ne veruju. Tvoje da biraš danas. Jako jednostavno, nije komplikovano. Volio bih da bolje, da imam veći uvid ove stvari. Ali uglavnom, jednom ćemo da vidimo lice ka licu. Možda ne na zemlji ovde, ja se nadam ne tu na zemlji, ovo hiljadugodišnje carstvo, nego sa druge strane, da posmatramo to i da vladamo. Ali uglavnom, ako veruješ u Isusa, na dobrom si mesto. Ajde se molimo za kraj. Bože, hvala ti na tvoje reči. Isuse, hvala što nas ohrabriš da ti verujemo, da se pouzdamo u tebe. Bože, hvala ti što su tvoje misli dobre misli za nas. Bože, što stvarno ove stvari kraja koje si pokazao tvojim prorocima, koje pokazuješ nama kroz tvoje prorocima, kroz tvoju reč, jesu ohrabren za nas. Da, Bože, kraj je neverovatan. Bože, i ovo rođenje u kojem sad nalazimo, ovo mučno rođenje, Bože, i njakanje će proći. Bože, ja te molim, digni oči, ojačaj našu veru. I koristi nas u ovom svetu, Bože, da mnogi poznaju tebe, da mnogi budu izvađeni i da uđu u tvoje carstvo. Molimo te Isuse u tvoje ime. Amen.